Pozdrav, pa da se gasim. Ćao, ćao. Šta ima ljudi? Mnogi od vas vidim ovde, ima raznih poznatih, nepoznatih. Kaš Jelena, da se gasiš. To da se gasiš. Pa to onda da... Aha, to. Da mahnem pa da... Da, nisam shvatio. U prvi mah. Moram da klikam sad da vas propustim sve na platformu. Ćao Marko, da piše ovaj na chat. Sačekat ćemo još minut, dva, da se priključe ljudi pa ćemo krenuti. Ovde nam je bitno za one koji nemaju iskustva sa SAS-om, da ga pokrenu i da ga instaliraju, tako da to nam je negde dosta važno. To si dobro. Pa taj je ufuran, taj... Ljudi, ako možete... Ljudi, ako možete samo... Ovaj... E, ovaj, ma taj Milićev, taj je ufuran, brate, mili, ko da je otkrio WordPress, znači... Ugasi mikrofon, čuješ ti. Da, pa to. Vidio sam ti jednu... Viš sad slobo zašto je važno da se ugasimo kad uđe. Da. Okej. Okay. Da. Ništa, ljudi, ja ću lagano da šerujem screen sa vama. To može zato budala, ništa. I da, ovaj, da lagano krenemo. Ah, uđe... Još se priključuje. Prvo najavi politika i onda uđe u... firmu i dogovara posebno. Jesam shareo screen, jesam. Ovako. Otići ćemo na sajt ničega drugog nego SAS-a. Znači, SAS je u stvari preprocesor za CSS, koji je u suštini industrijski standard. Veoma popularan, postoji drugi preprocesori kao što je LESS, ali je LESS sad u velikom zaostatku za SAS-om. Bukvalno je SAS preuzeo potpuno primat. To bi negde ovaj, bio CSS na steroidima, znači CSS kao što ovde piše sa supermoćima. Jer nam omogućuje da pišemo raznorazne funkcije kojih nema u običnom CSS-u, a i same varijable su mnogo jednostavnije za pisanje nego ove obične varijable u CSS-u. Ja ću vam sad preporučiti par stvari koje treba da instalirate. Preporučit ću vam Git za instalaciju, jer ćemo SAS pokretati u terminalu. A sam Git, sad ću vam ovo poslati link na chat. A sam Git ima svoj super terminal Git Bash, koji nam omogućuje da mnogo lakše navigiramo između foldera. Znači, preporučio bi da instalirate ovaj Git, iako nije neophodno, ali mnogo lakše i uštedeće nam neko vreme pri samom pokretanju. Zatim, ono što moramo da instaliramo je svakako RubyGen. Pošto je sam SAS napisan u Ruby ovaj programskom jeziku, RubyGen installer. Ruby installer. Evo, Ruby installer for Windows. Oni koji imaju Mac, oni već imaju predefinisan instaliran Ruby. Znači, ovo su dve stvari koje nam trebaju. Znači, prva stvar je da odete i da skinete ovaj koji vam nudi installer podebljan sam sajt. Evo vidite, imate ovde ponuđenu opciju. Znači, skinete to, instalirate. Ja ću sačekati za koji sekund, da ne kažem minut. A isto tako, za one koji žele Git da bi lakše pokretali SAS, predlažem da skinete Git. Ćao. Tako da, ovaj, evo, sačekat ću vas sada malo. Stižemo. Da odradite te instalacije, pa ćemo onda lagano da krenemo. Ja ću umeđu vremena otvoriću to što pravimo danas. Pravimo jedan mini projektić
koji izgleda ovako. Sobe, izvini za ovaj rubi, koju verziju reči, šta da je nešto boldovano što treba? Da, imaš ovu boldovanu. Sad kad ideš na download, smoš ovu sa ovim dev kitom. Ok, ok. Naprimjer. Postoje, evo, u stvari da vam pokažem ovdje. Kad kliknete na install, imate aplikacije za pokretanje SAS-a. To je po meni totalno bez veze. Probao sam razne, probao sam ovaj Scout, Pripro sam probao Kompas. To su stvari rješenja aplikativna za pokretanje SAS-a, ali to je apsolutno nepotrebno. Jer uopšte nije teško pokrenuti SAS iz terminala, a terminal je svakom programeru alatka koju ne može da zaobići. Tako da sam ja uvek za opciju command line. Tako da sačekat ću sad da to instalirate. E, da vam pokažem šta ćemo napraviti. Pošto ja volim da sviram ukulele, smišljao sam neki projektić i da ne bi sad puno se mučio sa ovim, kako se zove, traženjem slika, nešto što mi je blisko, to sam onda našao bukvalno za 40 minuta. Sam ovo napravio sa osmišljavanjem. Znači imamo neki header sa tu nekim tekstom, pa imamo ovdje neke dve kolone sa dva dugmeta. Imamo tu neku, jel tako, sekciju. Opet, i onda ovdje imamo neku galeriju. I imamo footer. Znači, poenta je da napravimo ovo uz pomoć SAS-a. Ovo će nam biti lagani posao danas, a sutra pravimo stvaran sajt za jednog klijenta. Znači, sutra pravimo bukvalno sajt koji će se u jednom trenutku prebacivati u WordPress temu. Tako da sutra radimo, što bi rekli, projekat koji će se za koji dan naći na internetu. Zove se Udruženje Centar za razvoj. Tako da s tim ćemo se baviti sutra, a danas imamo lagani uvod da napravimo ovu jednu landing stranicu da bi bukvalno ušli u SAS, da bi ga razumeli. Jer on je u suštini jednostavan, ima nekih naprednih funkcionalnosti, ali s njima ćemo se baviti u samoj radionici kasnije. Za one, naravno, koji nastave ovu radionicu. E, ovako stvari stoje. Znači, ovo pravimo. Ok. Da li ste instalirali Git i da li ste instalirali Ruby? Znači, pišite, recite, slobodno palite mikrofon, recite, čisto da znam da li da krećem ili ne. Nismo još Ruby instalirali. Ali... Ok, čekam, nije frka. Samo javljajte da znam. Ja sam ovdje sada, pogledajte, napravio uvod u SAS na Gitu repozitoriju. Šaljem vam sad u četu. Tu imamo fotografije koje ćemo koristiti. Tu nam je u stvari samo folder sa slikama, sve ostalo ćemo napraviti sami. Sve što treba da uradite da kliknete na zeleno dugme kod i da kažete download zip. I ja ću to uraditi. Download zip. Evo ga. Uvod u SAS. Izbrisat ću, ne moram ni izbrisati ovo master, prebacit ću ga, možete da ga držite gdje god želite, ja ću ga staviti na desktop. Znači, stavit ću na desktop, predlažem i vama da stavite na desktop, da imamo istu situaciju u samom navigiranju kroz folder. To je negdje suština, da što lakše to. Ako ste instalirali sam Git, onda će to kudi kamo ići lakše, vidjet ćete i zašto, jer sam terminal koji je Git napravio i ugradio u svoju platformu je jako dobar u tom smislu. Lako se otvaraju, lako se navigira kroz foldere. Ništa. Kaže Azra, da li se snima čas, snima se čas, bit će naknadno gledanje također. Ali predlažem vam da pratite, jer ako pratite na licu mjesta možemo rješavati vaše probleme.
kad gledate odloženo, onda je to kudi kamo teže. Oni koji me znaju i koji su već pohađali neke radionice, znaju da možemo ovdje da šerujemo ekran i da bukvalno te neke problemčiće benigne rešimo ono u par sekundi. Što se kaže, ono, vojsci, izveštavajte dok li ste stigli sa instalacijom Git i ovaj, da li ste instalirali Ruby. Sači, da. Okay. Da, ok. Čekam vas. Mislim, šta ću bez vas? Onda mogu da radim sam radionicu. Ne trebate mi vi. Mogu prvati request za recording. Jel si dobio neku informaciju? Šta, nisam razumeo? Pa znaš ono što sam ti rekao za snimanje, da mogu da snimim ovu radionicu? Da. Evo, sad sam ti upravo poslao taj request. Jesi dobio nešto kod tebe kao administrator? Ne. Znači, to ne radi sve. Pa ne, pa to, znaš kako, to nije ovaj u duhu Zuma, jer u tom slučaju onda može bilo ko da snima bilo šta i da ovaj prosleđuje dalje, a to u suštini nije dobro u smislu privatnosti, kako bih rekao. Mislim da to baš i nije. Ali postoji ovdje ipak. Pa verovatno postoji, ali ja onda moram tebi da verovatno odobrim da i ti budeš host koji to može da snima. Jer kad bi to mogao da snima svako, onda bi to, mislim, preko Zuma mogu razne stvari da se odigravaju, tako da nije to baš, ima ta stvar privatnosti, mislim da je ključna. Okay, izveštavajte ekipa, dokle ste stigli, gde smo stigli, gde smo stali. Ok, možda može lakše pitanje, ili ima neko da nije skinuo? Ima da nije skinuo, nego ima da čeka još. Još se ova alatna traka za Ruby puni. Ok. Pa ja sam mislio eventualno i da vam prosledim to unapred da instalirate, ali pošto to ne bi svi uradili, jel tako, opet bi čekali. Tako da onda bolje ovako svi zajedno da čekamo. Zajedno je lakše, u društvu je lakše. Ovo je negde i taj ključni moment gde ima problema pri samom pokretanju ovoga SAS-a, ali ok, rešit ćemo. Mislim, nije frka. Da vidim ja li imam instalirano. Imam. Imam. Čekam li još malo, ili tako? Ja sad završim. Što se mene tiče. Ok, ostali izveštavajte kakva je situacija. Čekamo, ne čekamo. Instalirali, nismo instalirali. Šta kažete? Ako ne kažete ništa, ja ću onda smatrati da ste instalirali. Tako da izveštavajte, slobodno palite mikrofon da kažete. Normalno je da ovaj command prompt pita sada za Ruby which components shall be installed. Da, sad idemo sad. Idemo zajedno, dobro. Da, znači... Ok, ja ću stvari ugasiti pa upaliti terminal. Znači, kad upalite terminal, prvo ćemo da proverimo da li imamo instaliran Ruby. Kucamo komandu Ruby... -v. Znači Ruby razmak crtica V. Da vidimo koju verziju Ruby imamo. Ok, ja imam tu neku 2.63. Ok. E sada, SAS treba da instaliramo. Ja imam SAS crtica version. Evo ga imam. Ali vi nemate. Aha. SAS 2 crtice version. 1.25. Znači, vi treba da ukucate komandu gem install sas. Ovo me na ovoj Ruby pita da li hoću da instaliram which component shall be installed. Šta te pita? Maes, čekaj, evo ti second share on screen.
Prvi basic, ja sam instalirao cats, klikam cats i... Cats, ja, dobro. To, mislim, radi ja sam vam poslao ovde komandu. Treba da odradite game install sas da bi instalirali sas. I kada prođe instalacija sasa, ukucate sas, rasmak, dve crtice, version. I ako vam izbaci da imate neku verziju, znači da je prošla uspešna instalacija. Evo, ovde vam je sledeća komanda. Znači, prva je game install sas. Znači, ukucate to, ja neću to da kucam jer ja već imam instalirano. Ukucate, znači, to vam je globalna instalacija sasa, game install sas. Tri reči sa razmakom između, 2L, 2S na kraju. Čekam vas da to uradite. E sad postoji tu i druge, naravno. E, Slobo, izvini, kako se proverava za Git, koja je verzija? Za Git, nisam siguran. Da. On, ne, malo pre si rekao kako da proverim. Git will be. Git, razmak, dve crtice, version. Ali vama treba i ovo, Ruby, dash v. Znači, te tri stvari. Mislim, bez Gita možete, ali će vam mnogo olakšati ako imate Git zbog Git Bash-a. Git Bash. Čekam vam sad da instalirate. Izveštavajte me kako stoji situacija. Da vam pokažem, sad postoji drugi način za instalaciju. npm install gsas, ali onda morate da imate instaliran node. Ali da sad, to bi nam bilo previše vremena da sad sve instaliramo, izbegli smo Node Package Manager, je li tako, manager aplikacija koje rade preko Node-a, tako da u ovom slučaju ćemo izbeći Node. Dovoljno nam je da na ovaj način koji sam vam pokazao. Nije Windows obavezan, kaže Jovan, da li Windows obavezan? Nije. Ali nisam, ovo jako davno sam radio na Linuxu. Već sam i zaboravio, pre ono 3-4 godine. Sam neko kraće vreme koristio Linux. Šta kažete, dokle ste stigli? Znači, bitno nam je kad uradimo ruby-v da dobijemo verziju i sas razmak dve crtice version. Kada to uradimo, evo ga, spremni smo za rad. Ok, čekamo, kaže Milica, pri kraju sam. Čekamo, nije frka. Ja sam se totalno pokazala. Ajde, čekaj da ti šeram screen sekund. Znači, nemam blage da se. Sad čekaj da ja zaustavim moj i da omogućim tebi. Ne, šta se sad radi? Da, ok, omogući se. Može. Evo ga. Čekaj. Znači, vidiš šta je ovo. Interaktiv Ruby. Ja ga pritom i ne vidim ovde, znači nego sam ga tražila ovako. Ne, šta radiš to? Šta će taj Ruby? Gde ću da ga nađem? Isključi ga. Dobro. To. Ukucaj tamo desno. Levo, tu. Ovde Ruby, u ovde? Da, Ruby. Aha, a čekaj, ovo je Git, to je to, jel? Da, dash vi. Ok. Ne, ajde polako. Da Ruby, vidimo, dash vi. Enter. Ok. Command found. Nisi ga instalirao. Ha evo te. Čekaj, skinut mi je on negde u downloadsima. To želim, kako se on zove. Č.
Čekaj, komp je totalno poludeo od mnogo moje ovo. Ruby dev installer, jel? Dev kit, jest. Da. Ostali, šta kažete? Ok. Mi ne da ovde da ovaj... Ne da mi ovde da selektujem ovaj Ruby. Ili on automatski selektujem kao. Znači, ne mogu da ga čekam. Dek pa vidi ponovo šta je po defaultu. Znači, accept, to je jedna jedina stvar. Dalje. E, to je to, ostaviš to. Znači, ne diram ništa. Ništa. Jedan. Ja sam sad uključio onaj normalni onaj terminal svoj, CMD. Ruby. Ne. Meni je ovo opet nestalo. Ali mislim da ti još nije gotova tamo instalacija u CMD. Ajde proveri komand. Šta, CMD? Da, ne, mislim kako zove instalaciju, ti si instaliralo, ti prošlo sve? Pa nema ga više, nestalo, on je zatvorio sve moguće ono. Ajde da vas ne zadržam, ja ću da slušam, da sad ne gnjavim oko mene, pa kako se zove, rešit ću ja to. Ne probaš iz tvog terminala CMD da otvoriš, ugasiš to i otvoriš svoje. Šta, moj command prompt, šta? Da, CMD se otvori. Dobro. Ajde, šta to kuće Ruby? Šta, Ruby dash v ovo, jel? E, eto ga, to je to. Eto ga. Dobro. E, sada tu kucaj za instalaciju SAS-a. Aha, čekaj da pokupim onaj kod. Jeste to, ljudi? Tu smo. Nestalo struje bilo Novom Sadu na sekund. Ozbiljno. Da. E, ovo od 99. Proveri isto verziju SAS-a, isto ti je to. Znači, ovaj, bukvalno nestalo struje, znači šokirao sam se. SAS, dash verzija. Aha, dash. Instalirala SAS, jesi instalirala SAS? Gem, install. Ne, SAS, razmak, dve crtice version. Razmak? Dve crtice, ne, dve srednje crte. Version. Ali ne razmak između crta. Ajde iz početka lagano kod kucaj. SAS. Gem install SAS, nisi ga instalirala, tako da ne možeš da proveriš verziju. Aha, nisam bio tu. Gem install SAS. A to treba i onda će imati. E, okej. Ostali ljudi, šta se dešava? Dobro je što ste se pomagali dok sam ja bio odstan. Dok se nije ona restartovao. Da, hvala puno. Restartovao mi se router u međuvremenu. Prvi put se svojim sreći. Okej. Mislim, ja kad uradim SAS version, izbacim i Ruby SAS 3.7.4. To je to, tako? To je to. SAS, dash version. Ne. Version, to. Okej, super. Gasi share, krećemo. Ostali?
Šta kažete? Možemo da krenemo? Može, može. Odlično, odlično. Bobo, reci mi, s obzirom da ja imam ovaj git i da sam to instalirao na onoj prethodnoj radionici, koja je priča? Ja samo treba napravim fajlove i to je pa to. Pa dobro, sad ćemo sve zajedno. Važi. Znači, ja uzimam, gde sam ga stavio na desktopu, uzmete folder sa desktopa koji sam vam poslao. Jeste skinuli ovo? Jeste skinuli to? Jesmo. Ok, znači, otvorim to u editoru. Znači, gde mi je to uvod u SAS? Uvod u SAS master. Znači, otvorim to. Ja sam prevukao, mogu sam i da idem, jel tako, ovde na file, pa open. Znači, ja sam stavio na desktop. Predlažem i da vi stavite na desktop. Ok, idemo sada redom. Idemo prvo da napravimo indeks. Slobo, može share, Slobo. Može, može. Što ne rekao ste odmah, nego mi je pukao bio ovaj prenos, nestanak struje, nevjerovatno. Znači, napravit ću index.html i napravit ću dva nova fajla. Jedan se zove style, style.css, tačnije scss, scss, a drugi ću nazvati style.css. Znači, to je potrebno za početak da napravim dva fajla. Cool. Javite mi kad to završite, pa idemo dalje. Znači, prva stvar, moram da napravim neku strukturu. Ja ću napraviti ovde neku strukturu sada i poslaću vam par stvari koje treba da ubacite. Treba da ubacite meta viewport. Evo ga, meta viewport. Ubacite ga ovde ispod meta. Naziv dokumenta stavit ćemo, na primjer, ukulele. I ubacit ćemo font Epson biblioteku za one ikonice u footeru. Evo ga. Šaljem vam linki za font Epson biblioteku. Ko nema. Evo ga. I sve što treba da uradim je da linkujem CSS. Znači, linkujem CSS, ne SCSS. I to nam je struktura koja mi je potrebna za početak. Evo, šaljem vam u chat ovu strukturu. Ok. Odlično. Sad ćemo da pokrenemo SAS. E sad, kako se pokreće SAS? Nađem taj folder. Ako ste instalirali Git. Ako ste instalirali Git, onda je lako. Dođete na desktop i uđete u taj folder. Uđete u taj folder i kliknete desni klik. Pošto ja koristim Mac, kod mene je drugačije ovde, treba da vam bude git bash here i kliknete to. Git bash here i otvorit ćete terminal tu gde treba. Ja to uradim ovako, znači ja treba da kliknem obrnuto. Znači ne obrnuto, nego treba da kliknem na ceo folder pošto ima taj neki dodatak. A pokazat ću vam još jedan način. Znači kliknem na folder i kaže ovde servicers, new terminal. Znači treba da otvorim terminal u tom folderu da bi pokrenuo SAS. A mogu to da uradim i na sledeći način. Ovde. Ovako. Znači, mogu da navigiram do tog foldera. Znači, ukucam komandu list i kaže mi tu izlistan mi je moj računar. Ja hoću da uđem u desktop. Kažem cd change directory desktop i izlistam. I idem dalje. Znači, ls opet. Izlistam šta imam na desktopu. Meni treba ovo uvod u SAS 1 master. Ja ću da ukucam cd change directory uvod i mogu da kliknem tab. E sad imam više ovo uvod. Kako se to zove? Uvod u SAS. U SAS. Donja crtica 1, srednja crtica master.
Nisam dobro ukuca. Zu. Sas. Dolje crtica 1. Uvod sas treba, bez u. Uvod sas crtica. Aha. Uvod. Aha, sas 1. Srednja crtica master. Znači, treba da dođete do tog foldera. E, sad sam ja izbrljao. Fali ti CD. Fali mi CD, ok. List, CD, desktop, ls, CD, uvod, donja crtica sas, donja crtica 1, srednja crtica master. Evo ga, to je to ls i on mi izbaci fajlove. Readme, AMG, index i ostalo. Jel ste uspeli da dođete do ovoga? Znači, za vas, ako ste instalirali Git Bash, uđete u taj fajl i kliknete samo desni klik i ovde vam se pojavi Git Bash here. Ako niste, onda navigirate na ovaj način koji sam sad pokazao. Jel treba ponovo to da uradimo? Jeste uspeli to da otvorite? Slobodno uključite mikrofone da znam, jer ako ćutite, onda ću ja nastaviti dalje, a vi nećete to uraditi. Ok, pošto ste to uradili, tu sam u foldera. Kako pokrećem sas? Pokrećem ga tako što kucam komandu sas, razmak, dve crtice, watch i gađam folder style.scss, dve tačke, style, grešio sam, style.scss, dve tačke, style, style.css. I ovde mi sad kaže sas is watching for changes. For changes. O, odlično, radi mi sas. E sada, znači, da li ste vi uspeli da dođete do toga? Jog, brate. U rad. U chat. Evo ga. Jeste napravili pre svega ova dva foldera. Style, style, index, ovo sam poslao urađeno. Znači, treba da, znači, šta sad mi treba da uradimo? Da napravimo ova dva fajla i da kažemo ovaj u terminalu da on gleda ovaj i sve što pišemo u njemu da kompajlira u ovaj. Jer naš browser čita samo CSS, a mi sad ćemo pisati SCSS. Znači, to se malo drugačije piše od samog CSS-a i potrebno nam je da svedemo na meru razumevanja brauzera. E, to je ono što treba sad da uradimo. Jel treba nekom pomoć? Pričajte. Znači, evo, ja ću ponoviti još jednom. Treba će meni, da, ali meni ne izgleda ta interfejs tako, o tome se radi. Pa nije važno, vidi. Ajde uđi u folder. Uđi u folder. Ajde, podeli ekran, pa ćemo na tvom, na tvom primjeru da radim. Okay. E, ostali gledajte koji imate Windows. Gde ti je to? Uvod u SAS? Uvod u SAS je na desktop. Uđi u njega. Dobro. Desni klik. Aha, desni klik. Ok. Git bash here. Git bash here. A. Evo ga. Sad si u folderu i dobro, pišeš sas, razmak, dve crtice srednje, srednje, watch, razmak, style, style, tačka, vrati se, tačka, scss, ne, ne, scss, dve tačke, style.css. Imaš greškicu jednu, nakon crtica nema prazno mjesto. Između crtica i watch. Ovako? E, da. Vratiš sad na kraj i enter. E, odlično. Može. Idemo dalje, ali ima neko da ima problem? Error, no such file. Grešku. Or directory.
Daj folder. Evo ga folder. Jel ova tri idu u folder? Aha, idu u folder. Da, naravno. Dobro. Ajde tamo. Šta je ovo sad? Tu ima neki... tu nema šta nema. A čekaj, na koju foru, brate, stani, sad sam da ja, znači ovo... Daj, otvori u tekst editoru. Znači, evo sve ti. U tekst editoru. Tu nema šta nema. Folderu. E, ali ovo se nešto, ovo je bilo... Čekaj, izbriši taj. To izbriši. Ovo leti, da. Delete. Ali ti već tu imaš... Ne, ovo su ovi... foldera. Šta ti je ovo? Jedan master? Ajde, daj sad... Tekst. Čekaj da vidim. Stani, daj Windows Explorer. Imaš tu 15 foldera, jedan u drugu. Vrati korak unazad. A da. Uvodu ne, ovo je samo otpakovan ovaj... I to je to. To je folder i ova tri index.html, style CSS i ovaj novi style CSS. Ok, daj da vidim ovaj terminal. Šta se sad dešava? E sad da vidimo, čekaj. CTRL-C. Dobro. Ok, SAS. Piši ponu. SAS. Aha, ok, to mi se... SAS. Čup. Watch. Tačke. Style.css. Enter. Gdje sam? Nešto se izbrljava sad. Šta je stavi kursor? Evo ga. Ok, dobro. Dobro, ok. Ok, prekini sa share, idemo dalje. Ljudi, ili ima još neko problem? Nema. Slobodno uključite mikrofone, ako hoćete da ispratite što bolje. Stavit ću sad ovdje samo H1, SAS. Ok, ja ću sad da prebacim ovako. Sad ćete da vidite, vertikal, prebacit ću ovaj CSS ovdje, a ovdje ću staviti ovaj style. I ukucat ću samo body background red. Da vidimo sada da li će to da se kompajlira. Aha, ja nisam pokrenuo kompiliranje. Krenuli smo na Jelenu. Ajde, ja ću sada pokrenem ponovo. Ok, to mi je ovaj. SAS watch. Style.scss v.style.css. Ok, SAS is watching for changes. Dobro, vratit ću ga gore, terminal, da ga vidite. Ovako, da vidimo sve u real time. Evo ga, tu je terminal. I ovdje ukucam body. Background red. I sad će se on ovdje upisati. Za koji sekund? Sad čekat ćemo ga. Evo, joj vidite. To je pojenta. Ja sam ga napisao u fajlu style.scss, a on ga je prebacio u CSS. I pogledajte sad indeks kad ga otvorim. Evo, on je crveni. Ako ste dobili ovo, možemo da krenemo sa radom. Jeste dobili ovo? Evo vidite, on je prvi put uradio izmenu. Pogledajte sad. Ja ću da kažem color white. I čekam, vidite, čekam. On će sad ponovo ovdje da ispiše još jedan red, da je kompilirao nešto iz SCSS-a u CSS i dodat će ovdje.
samo što je malo spori. SAS u tom smislu mora da se sačeka. Evo ga, pogledajte, novi red je dodat, compiled, i evo ga, ovde imamo color white. Jel, shvatate sad šta je cela pointa? Pointa je da pišemo SAS, a da dobijemo CSS. I ja ću sad ovo izbrisati i sad krećemo, izbrisat ću i ovaj sada CSS. Evo, još uvek nije izbrisao, vidite. Čekamo, compile, evo sad će se u jednom trenutku to desiti, za koji sekund, sačekat ću. Ispisat će se ovde nova zelena linija i izbrisat će se sa desne strane. Hajde, budi malo brže. Evo ga, vidite, izbrisao se. Sad ću izbrisati ovaj, tačnije izbaciti CSS, a ovde ću baciti ovo. Ok. Ovo mogu da sklonim i možemo da krenemo sa radom. Šta imamo ovde? Imamo ovaj header. Ja ću napraviti header, tag i ovaj tekst. Znači, brišemo ovo i ubacujem jedan komentar u HTML-u i kažem da nam je to header. Ok, header. I imat ćemo tu jedan paragraf i reći ćemo ukulele je divan instrument. I dodat ćemo još jedan naslov, H1, i reći ćemo zasviraj ukulele. Ok, to je dovoljno što se tiče HTML-a. Sljedeća stvar, došli smo do toga da pišemo variable, ali pre toga ćemo dovući neki font. Dovući ćemo font. Dovući ćemo font, ja ću otići na Google Fonts. I dovući ćemo dva fonta. Integrisat ćemo ih u naš projekat. Da naslovi budu jedan font, a ostali sadrži drugi font. Ja ću ovde staviti language Latin extended, pošto imam ovaj, na srpsko-hrvatskom bosanskom je sajt, ne znam odakle vas ima, pa da pogodimo sve ovaj jezike. Latin extended. Ok, imamo podršku za č, č, dž, š, to nam je poenta. Prvi font koji ću uključiti je ovaj Open Sans. To je dobar font, najkorišteniji na internetu i uzet ću ovaj Select Style Light, uzet ću ovaj 400 i uzet ću, na primjer, ovaj, neću drugo ništa ne uzimati. Idem dalje. Browse fonts. Uzet ću font koji se zove KVAT. To je ovaj. I kliknut ću na njega i dodat ću ovde samo ovaj od 400. I ok. Kad sam ih dodao, idem na embed i na import. I uključujem ih direkt u CSS. Pre toga šaljem vama na chat da možete to da uključite ako niste postigli. Evo ga. Znači, sve što treba da uradimo je da integrišemo ove fontove ovde u CSS file, skroz gore. Ok, to smo uradili. Sljedeća stvar koju treba da uradimo je da uključimo naš body i da kažemo da ćemo u body da ubacimo ovo, font family open sans. Ali, sad dolazimo do variabli. Znači, nećemo tek tako to pisati, nego ćemo ovako, napravit ćemo prvu varijablu koja će se zvati body font. Kako se pišu varijable? Pišu se kao PHP-u sa znakom dolar za promenljivu. I ovde ubacim font family. E, jedino što ću izbrisati je ovo font family. I ovde kad stavim body i stavim pravilo font family, uključim samo ovu varijablu. Mogu da je kopiram odavde. Body font i uključim ovde i evo ga, ja sam sad integrisao ovaj Open Sans na naš sajt. Sljedeća stvar šta hoću da uradim je da na naslove H1, H2, H3, H4, H5, H6 ubacim drugi font. Znači, to nam je ovaj caveat font family. E sad, pošto će to biti varijabla, uzet ću samo ovaj deo. Neću uzeti pravilo font family i ubacit ću novu variablu i nazvat ću je, na primjer, headings font i zalepim ovo pravilo. I sad sve što treba da uradim je da pozovem
font family pravilo, font family i da kažem da je to headings font variabla. Znači, zašto je ovo bitno? Ja sad na puno mjesta na sajtu ću imati promjene. A ja sada kad hoću da promijenim na celom sajtu fontove za naslove i za običan font, ja to uradim ovdje na dva mjesta. Ne idem redom na milion mjesta, CSS može da ima par stotina, desetina, hiljada linija koda. Tako da u tom slučaju vi morate ići redom svuda gdje ima font da menjate. Ovako, samo promijenite u varijabli i gdje god je pozvana ta varijabla, menja se ovaj font, a gdje god je pozvana ova varijabla, menja se ovaj font. To je u stvari pravi način i tu je nadmoć varijabli u odnosu na običan način pisanja. Ovdje ću još dodati par stvari. Stavit ću stvari ovdje pre bodija. Stavit ću samo normalizaciju, margin. Ću staviti da nam je nula. Padding ću staviti da nam je nula. I stavit ću box sizing. Sizing border box. Želim da mi se svi elementi računaju tako što im borderi i padding neće ulaziti u širinu. I sad mogu na chat da vam pošaljem ovo dokle smo stigli sada. Poslao sam ovo na chat. Evo ga, kao što vidite, naši fontovi rade. Sasvire ukulele je drugog fonta. Odlično. Možemo sada lagano da se bavimo sa našim headerom. Ovdje ću se vratiti, dodaću još varijable kako mi budu vremenom dolazile. Mogu da sada krenem sa headerom. Napravit ću ovdje jedan komentar i reći ću da nam je to header. Hoću da pišem lepo da sve izgleda fino na oko sam kod. Što se tiče našeg headera, ubacit ćemo sliku i ubacit ćemo linear gradient. Znači tu nam treba, ako pomerit ću, background image i pravilo koje nam poziva sliku header.jpg. Evo ga, da vidimo da li nam to radi. Evo, tu je slika. E sad, naravno, treba nam visina. Mi ćemo staviti da visina tog headera bude 100 view height. Znači 100% od samog preglednika. Znači u svakom, kako god da okrenete, bit će ceo pregledač popunjen. Evo ga. Bez obzira na njegovu veličinu. Dobro, stavit ću da je background position center, da se uvek uzima taj središnji deo slike u fokus. Stavit ću background size da bude cover. E sada, sad ću staviti par pravila koje ćemo kasnije da stavimo u nešto što se zove mixing. Znači ja sad mogu da centriram ovaj tekst preko flexa da on bude ovdje u sredini. Ja ću to uraditi, ali kasnije ću to prebaciti i zameniti samo sa jednom linijom koda. Stavit ću ovdje da je display flex ovaj naš header i stavit ću dva pravila. Stavit ću, tačnije tri pravila. Stavit ću flex direction da je kolona. Jel tako? Zašto ću staviti da je kolona? Jer ako ne stavim da je kolona, dobijem sa flexom jedan pored drugog. Znači ja želim te elemente da vratim da budu jedan ispod drugog. I to je pravilo flex direction column. I evo ga, vraćam te elemente jedan ispod drugog. Ok, super. Sljedeća stvar koju treba da uradim, da stavim po širini, po visini na sredinu. Justify content ću staviti da je center i pogledajte, dobit ću ga ovdje po sredini. Ok, sad treba da ga pomerim ovdje u sredinu i ništa lakše od toga, pravilo align item center i mi dobijamo naš taj element u savršenoj sredini, kao što vidite. I to je nešto što nije bilo teško. Ja vam sad šaljem ovaj kod za header da možete što lakše to da pratite. Ok, mogu ovdje još da dodam, ili ti ne moram kasnije ću. Sad treba da stilizujem ovaj
paragraf. Mogu to da uradim sad ovako, da podignem ovako tekst editor i da namestim ovako da vidite. Znači, treba nam ovaj element sada da sredimo prvi po redu. Gde je moć samog SAS-a? Pa u tome što pratite pristilizaciju, strukturu samog HTML-a. Na koji način? Pa tako što ugnježdavate unutar samog CSS-a, pravilo unutar pravila. Znači, ovaj naš header ima dva direktna deteta childa, p i h1. Znači, ja unutar, pogledajte, kad stavim ovde na ovu otvorenu zagradicu, ovde mi se završava. Znači, unutar ovog pravila dodajem p element i kao što je ugnježen u samom headeru. I stavim sad neko pravilo. Želim ovde da stavim, na primjer, da je font size neka vrednost. E sad ja hoću ovde da zakucam variablu font. Ja želim ovde da stavim da je 16 piksela vrednost defaultna fonta i ja to želim na taj način sada da ovde ubacim. Font size će biti variabla font. Znači ja neću ni sve što mogu stavit ću u variablu. Ok, vidjet ćete, ovo ćemo kasnije zameniti sa jednom linijom. Kad dođe vreme, rano je, ne bi vam bilo toliko upečatljivo zašto smo to uradili. Ok, dodao sam novu variablu font, evo ga, šaljem je na chat. Novu variablu font i unutar ovoga headera sam ugnjezdio, evo šaljem to, ugnjezdio sam p. I da vidimo sad šta se desilo. U stvari, ništa se nije desilo, jer ja sad ne želim da bude ta vrednost. Ja želim u odnosu na tu vrednost fonta da povećam dva puta. Pa to je dva rem, dva root ema. Znači, moja root vrednost je 16 piksela, ja želim da to bude duplo veće od toga, to je dva rema i evo ga, povećalo se. Super. Sljedeća stvar, šta hoću da uradim? Hoću da stavim da to bude belo. Dodat ću novu variablu za belu boju. Stavit ću da je to white i stavit ću FFF, ili tako, heksadecimalnu vrednost. Šalje vam ovo u chat. Slaću vam sve u chat, a vi vičite kad nešto treba. Stavit ću da je color variabla white. Želim da bude belo. Ali u ovom slučaju sam mogao to da stavim ne tu, nego na ceo header. Ovako. Da želim oba ova naslova da budu white. E sad ono što mi se ne sviđa tu je taj white se ne vidi. Vidite? Ne vidi se lepo. Ja ću dodati ovde linear gradient. Linear gradient. I ovde ću staviti zarez i stavit ću crnu boju RGBA. To je 0,0,0 i stavit ću je na 0,5, znači na 50% probijenosti i uzet ću taj RGB, stavit ću zarez i stavit ću i sa donje strane. I evo vidite, sada se ovaj naš tekst vidi. Ja vam sad ponovo šaljem ceo header. Ok, sljedeća stvar što hoću da uradim, želim ovaj ukulele divan instrument da stanjim. Sjećate se da sam ja povukao font debljinu fonta malo tanju, to je 300, i želim da ovaj, evo vidite, da to stanjim, da ne bude tako istaknut taj paragraf. Sljedeća stvar što hoću da uradim je da povećam taj H element, tačnije H1, H1 element. Evo ga vidite, sad ću ovako da pomerim, H1 element. Znači, opet sam ga ugnjezdio. Znači, u headeru, vidite, kad stavim na prvu zagradu, obeležem i gde mi je zadnja. Unutar njega imam P i na istoj ravni imam H. Taj H1 ću da povećam font size tipa 7 rem. Da bude baš velik naslov. Evo, baš želim da bude velik naslov. I sada želim da vidite ovde da posle ovog naslova imam podvučena. Ok, kako ću to uraditi? Pa stavit ću ovde jednu klasu, underline, da vam pokažem jedno pravilo. Underline, znači ovo underline kao nešto podvučeno, ok.
nešto podvučeno. To će biti u stvari običan div element, display blok, je li tako, koji će imati content prazan. Content prazan i stavit ćemo da je širina tog elementa 200 piksela i stavit ćemo da je visina tog elementa, stavit ću 2 piksela, stavit ću inicijalno 1, ali stavit ću da bude 2, stavit ću da pozadina bude narandžasta. Ja ću to da stavim u varijablu. Stavit ću varijabla orange i želim da narandžasta bude u ovom slučaju orange red. Orange red, ali ta narandžasta može i da bude neka druga nijansa. Ja želim da bude ova, ali ako poželim da je promenim, ja je samo promenim ovde na jedno mesto, a ne idem po celom sajtu i to menju. Orange. E, pogledajte sad, ja ću namerno da pogrešim. I gledajte sad. Ne, nisam tu. Evo, pogledajte greška. Ono što je dobro kod SAS-a, on izbacuje grešku. Koja mi je greška? Kaže undefined variable. Znači, ja sam pogrešio i imenu variable i ne radi. A kad ispravim, radi. E sad, nisam to sve do kraja uradio. Hoću samo to da pozovem, tu variablu. Gde ću da pozovem tu variablu? Ispod ovoga paragrafa. Ja ću da kažem unutar tog paragrafa ovaj pravilo, ovaj znak and, ampersand, dve tačke i after. Ja želim after, znači pseudo element after, da extendujem tu klasu. Extend klasu underline. I pogledajte sada. Evo je, super, tu je. S tim što nije potpuno još stilizovana, treba da se stavi neka margina. Stavit ću 20 piksela auto i 0 auto. Evo ga. Znači, mogu još da stavim praktično iznad, da bude ovaj razmak negde manje više jednak i to sad izgleda kako treba. Sviđa mi se kako to izgleda i šalje vam sada ovo underline. To stavite iznad headera u ove opšte stilove CSS-a, jer je to nešto što se ponavlja. Jel tako? To će se ponavljati na više mesta i ovde kako se to integriše. Ja poslaću vam ceo header, pa možete to da integrišete. Je li ima neko pitanje vezano za ovo? Šta kažete? Extend. Šta radi extend? Pa extend nasleđuje vrednost ove klase. Znači nasleđuje ovo. Nasleđuje sve ove vrednosti. Znači možete da nasledite vrednost bilo koje klase koje ste negde, da ne pišete 100 puta ovo, tako. Znači vi imate sad ovo i kad želite ovu liniju, vi samo dodate ovde extend i to je to. Zašto je dobar ovaj extend? Jer vi sada na nekom drugom mestu želite drugu vrednost. Znači vi ne morate sada pravite novu neku stvar, vi samo uzmete ovo i zamenite. Znači ja sam nasledio sve ove vrednosti, ali hoću da ovo bude, ne znam, yellow. I evo, bit će yellow. Razumete? Znači, ne moram da se bavim sa celom klasom, samo izmenim to jedno pravilo koje želim i dodam ga, nevezano za ovo. Jasno, jasno. Ok, ovo je moćna stvar. Ovo, u stvari, se toliko ni ne oseti sad na ovom sajtu koji je mali. Kad imate neki robusan projekat, tek tada se u stvari oseti prava moć SAS-a kada vi uštedite na jako puno mesta gomilu koda. Da vidimo šta pravimo sledeće. Da, ovde sam malo podebljao i napravio sam drugačiji razmak. Dini, slabo, samo jedno pitanje. Taj extend, on od underline-a, on nasleđuje celu stilizaciju ili kako, mislim? Da, celu. A ne može pojedinačno da se nasledi nešto od stilizacije? To ne može. Pa, mislim, to nema toliko smisla. Ali video se sad, ja sam nasledio sve, a promenio sam ono, to je kontra. Znači, ja sam nasledio sve,
ali želim da izmenim jednu stvar. Evo ga. Ok, onda pregazi, onda sam mora. Ok. Da. Ok, vratit ću na... Izbrisat ću to. Hajde da vidimo koje nam je sledeći... Može pasti ovog gornjeg dela kad se definišu klase. Šta je, izvini? Gore, 5-6, linija koda 5-6. Dobro. Može pasti. Može. Evo se da varijabla. Evo ovo. Da, možemo, naravno. Samo recite ljudi šta treba. Evo ga. Zalepio u chat. Ok. Sad pravimo dve kolone ove. Ajde da kažemo, ja znam biti bezobrazan, pa da kažem ništa lakše. Aha, vidite, ovde imamo body koji nije bear. Hajde onda lagano da i to sad rešavamo stavku po stavku. Ja namerno nisam izlupao sve varijable i onda da ih pozivamo, ovako ćemo ubacivati jednu po jednu i onda ćete vi imati osjećaj šta radimo. Čemu služe konkretna varijabla? Stavit ćemo light gray varijablu, stavit ću camel case velikog G. I stavit ću, na primjer, EEE. To je neka svetlo-siva. I ja mogu sad na ovaj naš body, da kažem color, da bude ta variabla light gray. A isto tako, ne želim da mi bude taj crni tekst. I želim da imam neki tekst koji će biti siv. Ja volim neku vrednost za tekst, na primjer, 4-4-4 ili 5-5-5. 4-4-4 mi je onako neka srednja siva koja mi je ugodna za oko. Nije mi uvek ugodna crna, a ovde mi nije nešto legla crna. Tako da ću reći... Ovo color ili background? Color. Boja. Aha, da, izvini. Ovde je background. Background, a ovo sledeće će biti color. Boja tog teksta će nam biti ovaj grey. Znači, light gray će nam biti pozadinska boja, a boja tekstova će biti gray. E, sad ih nemamo ovde, pa se ne vide. Ok. Idemo dalje. Sad ćemo da napravimo strukturu prvo. Prvo da napravimo strukturu. Ja ću pokupiti ovaj komentar i napisat ću da je to uvod. Uvod. To je taj uvod sa dve sekcije. Ja ću sad napraviti sekciju koja ima kontejner neki i ima klasu uvod. Kaže Mila, ne vidimo kod. Kako misliš ne vidite kod? Jel vidite, ne vidite? Možda kod Mila nešto... Sad kontejner, vidite, šta nam je kontejner u ovom našem slučaju? Kontejner nam je ovaj razmak, znači nemamo na svim sekcijama, imamo na headeru i ovde u celoj širini i na footeru, ali ova sekcija i ova imaju razmak sa leve i desne strane. To će nam biti kontejner i to ćemo ovde globalno da stilizujemo. Kontejner, stavit ću da širina tog kontejnera bude, na primjer, 80%. I stavit ću, mogu Milice, kaže da li mogu od početka da iskopirate, mogu, širina i stavit ću margin auto da je to nacentrirano po sredini. E sad, problem je, Milice, što ovaj chat ne može toliko koda da podnese od jedan put. Ajde, probat ću ovako iz dva dela. Imaš git, si već napravio, možeš samo commit na git. Ali ne, neću, hoću da taj bude prazan. Repozitorijum, napravit ću završen projekat. To mi je ideja. Jer ću staviti, evo ga, iz dva dela, Milice. Ideja mi je da ima gotov projekat i da ima nezavršen projekat. Da kad ljudi mogu, kad krenu video da gledaju sutra, oni koji ne budu sa nama, da skinu početni projekat i da skinu završen. Znači, tam je neka ideja bila. Ok. Dobro. Ovaj, imamo kontejner i ovdje nam trebaju dve sekcije.
tačnije ovaj, dva diva, jedan pored drugog. To će biti dva artikla. Napravit ću jedan pa ću kopirati jer ima istru strukturu. Ima sliku, to je u image folderu slika uvod 1. Evo je, uvod 1. I ispod toga ću staviti jedan div sa klasom tekst. Šta nam je to? To je ovo belo. Ovo nam je jedan artikl, ovo nam je drugi artikl. Ovo nam je IMG, ovo belo, to nam je ta klasa tekst i tu će ići sve ovo. Ok, šta ide u klasu tekst? Ide H4, tu ćemo staviti online učenje. Online učenje. Stavit ćemo H2, uvek dostupno. To sam ja tako. Malo se zezao sa tekstom, nije ključno uopšte. Stavit ću sad neki tekst, stavit ću Lorem, na primer, 30. Nek bude 30 reči. I stavit ću jedno dugme. Stavit ću jedan button i tu ću reći upiši kurs, kao online kurs. I pogledajte sada, imam taj jedan artikl i nakopiram ga, pošto je isti strukturno, ubacim ovde ispod. Ovde umesto 1 stavim broj 2. I umesto ovog online učenje stavit ću učenje sa mentorom i stavit ću kao odlazak na časove. To povlači jel tako, nešto što nije online učenje. Ok, evo ga. Prva slika tekst, druga slika tekst. Znači, to sad nije stilizovano. Da vidim da li ovo sad staje u chat, uvod. Nestaje. Evo, stavit ću vam jedan artikl pa ga kopirajte. Evo ga jedan artikl. Evo ga drugi. Znači imate artikl jedan po jedan i svi ti artikli su u ovoj sekciji. Njih stavite u sekciju. I evo, znači imate otvoren i zatvoren section. Znači uzmete taj zadnji i u njega ubacite ova dva. Ok. Ono što nam treba sada je, kontejner smo napravili, ok, vidite, ne ide nam od ivice do ivice. Ok. Radi nam kontejner, to nam je cool za početak. Hajde sada da mi napravimo tu sekciju uvod. Pokupit ću ovaj komentar i stavit ću ispod. I napisat ću uvod. Ok. Što se tiče tog uvoda, šta treba tu da uradim? Treba da selektujem klasu. Znači to nam je uvod, jel tako? Ja hoću tu da stavim da su ta dva elementa display flex. Želim da dobijem dve kolone, da oni budu jedan pored drugog. I pogledajte, sad oni su jedan pored drugog, ali pošto pravilo flex, wrap, wrap nismo iskoristili, oni idu ovako u nedogled, jedan pored drugog. I ove sličice sad generalno treba da smanjimo. Znači, šta imamo u tim sekcijama? Samo ovako uđem dalje, jedan korak, artikl, evo ga. I u artiklu imamo slike, je li tako? Znači, stavit ću te slike za početak da nam ne prave problem da su 100% širine svog roditeljskog kontejnera. A ovaj naš flex, ovaj artikl, ću staviti da bude, na primer, da budu dve jednake kolone. I da vidimo šta će se desiti. Sad se još uvek neće, tačnije, ok, desilo se polovično, ok, vidite, mi smo dobili da su one jednake, ali one imaju ovde neki razmak. Sad ćemo da vidimo kako pomoću fleksa da napravimo taj razmak na dobar način. Znači, mi ćemo staviti fleks grow da je nula, fleks shrink da je nula i stavit ćemo ovaj flex basis, da je minimalna širina, znači ovo je negde suština, ako imamo dve kolone, da je 50%, ali mi želimo da ima razmak između. To mogu da rešim tako što ću da smanjim ovo, na primjer na 48,
a kažem roditelju koji sadrži te artikle, justify content, da po širini podeli elemente svaki da gurne u jednu stranu, vidite da ima space between, da imaju razmaka između sebe. I pogledajte, evo, oni su se razmaknuli. Šaljem sad ovaj kod, pa idemo dalje. Naravno, 30 dana kodiranja, ovo radimo, ove stvari radimo detaljno. U ovim prvim ne možemo sad da ulazimo u sitna crevca, nego radimo ovako što više odjednom, a kad krenu radionice onako redom, ulazimo u sva ova pravila pojedinačna i objašnjavam ih. Ok, treba mi varijabla padding, jer želim da svaka sekcija ima taj neki predefinisan padding, da ne moram na svaku da stavljam pojedinačno. Ja ću da stavim varijablu padding, samo ne 3, nego 2 d padding i reći ću, samo malo ljudi pokušavaju da se priključe, da ih pustim, evo ga padding, stavit ću od gore i dole, ne znam, 70 piksela i sa strane 0. Evo, varijabla padding. Šaljem vam sad na chat varijablu padding. I hoću da pozovem ovde na uvodu tu varijablu padding, variabla padding. Jer želim da ovde, evo, dobijem taj padding i to je super, odlično. Idemo dalje, šta to treba da uradim? Aha, ovo treba da nam bude belo, da ovo da bude centrirano i tako. Da imamo ovu liniju, ovde da bude drugi, to je tačnije već jeste font. I treba da imamo ove dugmiće. Ok, sad ćemo uvesti neke nove stvari, ali idemo redom. Znači, varijabla tekst, ona nam se nalazi unutar artikla. Sljedeća stvar nam je varijabla tekst. Varijabla tekst. Ok, želim da tu stavim da ta pozadina bude bela, imam varijablu white. Variablu white i kao što vidite, evo ga pobelala je. Sad, pošto nam ova nije pozadinska slika, imamo ovaj tu mali razmak. Ja ću sad to da rešim sa jednim pravilom na brzinu. Stavit ću za početak samo malo paddinga. Tipa 40 piksela sa svih strana. I stavit ću position relative. I podići ću taj element gore. Za, na primjer, minus 15 piksela. Samo ne želim da imam taj razmak. Evo, vidite. Znači, sad mi je to belo povećano i spojilo se. Nemam razmak između slike i tog teksta. Ok, to sam uradio s ova tri pravila. Idemo sad dalje. Treba da uđem unutar teksta H4, H2. Ono što je negde dobra praksa da ne idete sa ugnježdavanjem dublje od 4 ove ugnježdavanja. Mislim, radit će i preko 4, ali to je neka preporuka, do četvrtog nivoa ugnježdavanja da se ide. Ok, imamo ovaj naslov H4 unutar teksta. H4. Taj naslov će imati neku marginu 20 piksela 0, da ne bude slepljen sadržaj, povećat ću ga malo. Font size stavit ću 1.2 rema. I šta hoću da uradim? Vidite, ne želim tu da bude ovaj naslov. Želim da bude običan font. Namerno, mislim, mogu sam ovde stavim 5, ali hteo sam da vam pokažem moć varijabli i stavit ću ovde font family i da to bude font family, taj osnovni font. Evo ga. Opa. Znači, omašio sam varijablu. Undefined. Body font. Nije font family, nego body font. Znači, sad ću to da vratim. Body font i evo ga. Sad je proradilo. Super. Ono što hoću sada da uradim je da stanjim taj font. Stavit ću ga font weight 300, debljina fonta da bude. Ok. E, to je to. Sad da vidim nešto. Tu je sve centrirano, je li tako, po sredini.
ja ću da stavim ovde na ceo uvod tekst align center. Pravilno. Tekst align center, evo ga, sve je u sredini. Super. Idem dalje. Želim posle tog H4 da imam onu liniju. Gde mi je to? Evo ga. Imao sam u paragrafu, želim i sad ovde u H4 da stavim posle H4, da nasledim tu klasu underline i evo je. Sad ovde želim možda malo uže. Znači želim da mi tu, na primjer, bude 100 piksela širina te linije. Evo je. Čak i manje od 100. Na primjer, 70. Znači ja sam nasledio sve vrednosti, samo sam promenio širinu. Super, moćno. U isto ravni sa H4 imam H2. H2 naslov. Taj H2 naslov će isto imati marginu 20 piksela 0. U stvari, može. Ok, sviđa mi se. Da ne bude slepljen sadržaj. E sad moramo da povećamo, naravno, taj font. Stavit ćemo font size 3 rema. 3 rema. Odlično. Samo mi to sad nešto malo puno. Stavit ću 2,5. Ok. I imamo ovo dugme. Sad ću vam pokazati jednu stvar koje se zove miksini. Pošto dugmića ima puno na sajtovima, tu je dobro iskoristiti, to se radi ovde, najbolje. Mislim, može da se odvaja, ali mi ćemo sad raditi ovako. Ključna reč @miksin. Znači, mi ćemo sad gomilu koda da napišemo ovde. Nazvaćemo taj miksin, to je ugrađena funkcija u SAS-u, takozvani miksini. Nazvaću taj miksin btn kao button. I stavit ću da taj naš naše dugme ima padding, na primjer, 15 piksela gore i dole, 30 piksela sa strane. Stavit ću da je background ova variabla orange. Zatim, stavit ću margin top da bude sa gornje strane odmaknut od sadržaja 30 piksela to dugme. Povećat ću mu font, pošto su mali fontovi u batonima po defaultu. Stavit ću, na primjer, font size 1 rem i stavit ću da nema border. Stavit ću border none, jer u HTML-u ima taj neki, ne baš lep border sam. I stavit ću tekst transform uppercase, da budu velika slova. Ok, da budu velika slova. I želim na hover. Kako se radi hover kroz SAS? Unutar ovog miksina stavim ampersand i end hover, ključnu reč. I na hover samo kažem da želim da kursor pointer imamo, znači da imamo onu ručicu, znači ne samo ovako kursor, nego da se pojavi indikacija da je to klikabilno. Stavit ću background da bude grey. Da bude grey i stavit ću color da bude variabla white. E sad, treba to da uključim. Znači, ja sam sad napisao ova pravila, ali to ne radi. Ja to nisam uključio. Kako ću to da uključim? Pa za to postoji funkcija koja se zove include. Znači, ja sam došao ovde ispod H2, imam button. Taj button će da inkluduje taj miksin btn. To je sve. Izvolite. Još jednom objasniti taj miksin, ako ti nije problem. Znači, ceo ovaj kod menja ova funkcija include. Pošto batoni, dobro, sad imamo jednu stranicu, pa ne nije toliko bitno, ali batoni se ponavljaju na više mesta. I sad, bilo bi smešno da na 20 mesta ili 10 ili 30, nebitno, pišemo svaki put ovaj kod. Znači, miksin je funkcija koja sadrži deo koda, ključna reč miksin. Moramo imati ime funkcije i onda tu funkciju includujemo. Potrebno nam je ovde @include ključna reč i pomoću te ključne reči mi includujemo ceo ovaj kod koji smo ovde napisali.
Znači ovdje inkludujemo, a ovdje smo ekstendovali, ovdje smo nasledili ovaj kod, a ovdje smo inkludovali. To su različite stvari. Sad ovo nam je još uvijek mali sajt, pa... Da, ok. Recimo, postoji još mixin za još nešto ili samo za button ili možemo mixin? Sve, znači ne postoji pravilo. Znači sve što se ponavlja i ima ga, kao što vidiš ovdje, znači preko 10 linija koda, znači sve što možeš treba staviti u mixin. Dakle, samo da pitam, taj mixin, on određuje sve te atribute da budu isti za svaki button? Da, znači ja sam ne pišem za svaki button ovo 100 puta ili koliko god, znači na velikim sajtovima ima batona dosta i sada ja bi ovdje morao da ulazim u svaki button i da menjam. Ili da tu sa nekom klasom da rešim, ali ovo mi je super, jer zašto je ovo super? Ja ako imam na nekom mjestu baton druge boje, ja samo izmenim ovo. Ja sad na ovom batonu, nekom drugom, samo dodam background lupom red. Sve ostalo zadržim, a jedino promenim boju. Vidite. I to je na duge staze prava stvar. Da, ok. Mislim, isto kao što smo radili kod underline. Mislim, mene jedino zbunilo što pisali mi. Da, mixin je ključna reč. To su stvari, funkcije koje se zovu mixin. To je jedna od stvari koju treba naučiti. Ekstendovanje, inkludovanje, mixin, to su stvari koje su najvažnije u SAS-u. Ok, da vidimo, sam izbrisao, jesam. Ok, sad mi treba ovaj prelaz migru, treba mi nova varijabla koju ću... U suštini jeste klasa, mislim, kao ponaša se kao klasa taj mixin. Pa nije kao klasa, jer se ne ide sa extend, nego ide sa include, kao funkcija. Aha. Nije isto pozivanje. Mixin, dobro, nije isto pozivanje. Da, okay, to... mixin pozivamo sa include, a onu klasu sa extend. Sa extend, proširi na, ok. Da, ok. Transition stavit ću 0.3 sekunde iz... Da mi bude taj neki prelaz. Aha, ok. Znači, transition moram pozvati i ovdje. Moram da kažem da je transition. Transition, variabla, transition. I evo ga, sad imamo taj blaži prelaz. Ok, evo i transition sam stavio među variable. Taj isti transition sam stavio u mixin. Evo, šaljem i mixin. Ok. Idemo dalje. Idemo na sekciju call to action. Mislim call to action. Nema dugmeta, ja sam je tako nazvao. Može uvod samo CSS? Ne znam da li može stati. Može. Stao je uvod. Ok, ovo nam je sekcija koju pravimo. Ovo nam je jedna od lakših sekcija, zato što je pre svega jako onako minijaturno u smislu HTML-a. Evo ga. Kako nam se to zove? To nam se zove call to action. Call to action. Ok. CTA. Samo neću tako staviti div, nego ćemo, jel tako, da stavimo sekciju. Semantički. I ta sekcija će imati klasu CTA. Skraćenica. Call to action. I bit će tu dva naslova. H4. Naučite svirati ovaj simpatični instrument. I drugi će biti H2 naslov. Kreni sa nama. Evo, to je taj lagani HTML. I naravno kopirat ću ovaj komentar ispod i nazvat ću ga CTA. I ovdje ću, jel tako, CTA klasu pozvati.
E, sada dolazimo do jedne interesantne stvari. Pogledajte ovo. Ja ću sad da pokupim sve ovo sa headera. Do čak i color white. Znači, pokupit ću sve sa headera. Znači, pokupit ću... Pogledajte sad. Evo ga. Pokupio sam sve sa headera. E sad, naravno, neću staviti da bude 100%, nego 60%. Ali vidite šta se sada ponavlja. Background position, background size, display flex, flex direction, justify i ovo. Znači, sve ovo možemo da stavimo u mixin. Ja ću to sad CTRL-C. Prvo da vam ovo pošaljem. Znači, sad ćete vidjeti konkretnu moć miksina. Znači, sve ovo ide, znači, bukvalno sve ovo ide u miksin. CTRL-C. Ovde sledeći miksin će biti at miksin pozadinske slike. Pozadinske, ja krenuo da pišem kao funkciju. Pozadinske slike i pogledajte, sve ovo je u miksinu pozadinske slike. E sad, ja to imam na dva mesta. Prvo dođemo ovde i to skršim i kažem add include i ovaj miksin. I onda uzmem sve to i povučem ovde. Izbrišem sve ovo. Pogledajte koliko smo sad linija koda mi uštedili. Da vidimo da li to radi. Radi. Vidite. Znači, ovde smo videli baš sada moć samih miksina. I sad zamislite kad ovaj sajt raste, raste i raste, on prosto, evo ga, i header ceo. Možete zameniti. Kad raste sajt, ova ušteda na linijama koda je značajna. Svakako programiranju važi pravilo DRY, dry. Don't repeat yourself. Znači, sve što može da se automatizuje, da se ne ponavlja, to treba da se automatizuje. Znači, mi smo sad ovde nekoliko stvari automatizovali, a samo na ovaj jednoj landing stranici. Zamislite kad to ide dalje. Ok. Ja ću sad ovo da proširim i da ovo podignem da možemo da vidimo šta radimo. Ok, ovdje ćemo promijeniti sliku. Neće biti slika header, nego će biti slika, ja mislim da se zove call to action. cta.jpg, cta.jpg. Evo je, to je ta slika. Promijenili smo sliku. Sad ćemo da stilizujemo te naslovčiće i već šta je ostalo unutar call to action. Gde nam je to? To je H4. H4. Samo malo. Samo sekundicu da probam nešto. A nemamo isto, ne vredi. Ne vredi. Nije nam ista struktura. Pomislio sam da je ista struktura, pa da ekstendujemo ceo header i samo promenimo visinu i sliku. Ali nije skroz isto. Ovdje ćemo H4 font size da stavimo 1,7 remova. Zatim ćemo staviti font weight 300. Zatim ćemo staviti font family. Font family ćemo staviti body font u taj prvi deo. Prvi taj ne želimo da nam oba naslova budu isti font, nego ovaj ćemo da vidite sad. Znači, ovo nam je kao u body font. Ok. I želim da stavim
jel tako, da nasledim onu tako klasu end, dve tačke after, da ekstendujem underline. Underline, ok. I imam tu još H2. H2 stavit ću font size 6 remova. Evo. Cool. I to je sve što imamo ovde. Evo, ovo je bila ta call to action sekcija. Super, imamo sad još ovo i footer. Footer nam je lagan i onda ćemo raditi i responsive da vidite kako se SAS piše u responsive varijanti. I tu imamo unapređenje. Znači ovo sad pravimo. Ok, imamo 4 sličice, 2 reda, 2 sličice u jednom redu. Tu ćemo isto sad da vidimo moć flexboxa samo po sebi. Ovdje nam je isto relativno lagan, mislim, relativno lagan HTML. Jako važno je pisanje zdravog HTML-a, nekomplikovanje i nekorišćenje bespotrebnih milijardu klasa. Kao što vidite, ja koristim, pogotovo je to u SAS-u nepotrebno jer se ovako ugnježdava. Ok, a prvi ću sekciju koja ima isto kontejner, ne ide od ivice do ivice i ima klasu galerija. Ne galerije, nego galerija A. A. Ok. I šta tu imamo? Tu imamo 4 artikla. Svaki od njih sadrži sliku. AMG, galerija 1 i tako do 4. Još 3 puta ovo kopiram. 1, 2, 3, 4. Samo zamenim ovde. 2, 3, 4, ja sam odmah pripremio slike s imenima. Evo, to nam je galerija. Cool. Znači, galerija ima 4 sličice. Sad ćemo isto da vidimo kako Flex ovde lepo radi i kako je ovo jednostavno stilizovati. Ja ću ovde da pokupim ovaj naslov, tačnije, ne naslov, nego klasu galerija i ovdje ću je da je pozovem. Što se tiče galerija, one će isto da ima onaj padding koji su imale i ove druge sekcije, variabla padding. Okay. I mogu tu da stavim display flex da dobijem 4 kolone. Ok, evo, 1, 2, 3, 4. One su jedne pored druge. Šta sad treba da urodimo da one budu jedna ispod druge? Pa da stavimo pravilo flex, wrap, wrap. Znači pravilo flex, wrap, wrap će nam omogućiti da ove slike idu jedna pored druge. E sad mi treba samo da omogućimo da bude 2 komada u jednom redu. Kako ćemo to uraditi? Znači pogodit ćemo te artikle koje, znači, pravilo flex radi na direktnu decu. Isto je flex, se odnosi na 4 ova čajda. Artikla, artikl, artikl. Ok. Ti artikli će biti, na primjer, flex 0,0,50%. I ja ću sada dobiti po 2 slike u jednom redu. Sve ako negdje ne pogrešim, artikl 0,0,50%. Aha, ok, ima jednu stvar koju moram da rešim. Te slike su sada velike, moram ih smanjiti. Širina slika je 100%. I sad će ovo raditi. Evo. E sad ono što ne želim da budu jedna pored druge i tako dalje. Imam par stvari koje želim da tu rešim. Znači ovdje ću staviti 48% da napravim razmak između slika, a roditelju koji sadržite artikle, stavit ću pravilo space between, znači da napravi između njih space. Evo, space between. I sve što mi je preostalo, da ispod samog artikla stavim neku marginu. Margin bottom, na primjer, 40 piksela. Na primjer. I evo, treba malo više. Treba 50 možda.
čak i više. Ajde kažem da je to to. To mi se sviđa. Šta hoću sad tu još da uradim? Hoću tim sličicama da stavim border. Naprimjer, 15 piksela solid variabla white. Da dobiju beli, beli okvir i želim staviti border radius i box shadow. Ja ću sad ovdje da stavim to variable, jer to su stvari koje bi se mogle ponavljati. Prva stvar, border veliko radius i ovdje naravno tako border radius. Border radius stavit ću na primjer 10 piksela da, da su obareno ivice, a box shadow, stavit ću na primjer pomeranje na desno 0, na dole 0 i rasprskavanje da bude 20 piksela, a boja da bude neka 999, neka onako siva. I šaljem vam sad to u chat. I sad ću to da pomoću varijabli pozovem ovdje. Nema potrebe da box shadow je varijabla. Box shadow. A border radius je isto varijabla. I ja sada kad to želim da menjam na više mjesta odjednom, ne moram više da to radim ručno, nego samo zamijenim ovdje gore i na cijelom sajtu imam rešeno. Evo ga, kao što vidite to radi. I to nam je praktično sve što imamo u toj galeriji. Mogu promenjivu chat, samo nisi bacio. Da, nisam poslao kod. Aha, stavio sam, nisam pritisnuo enter. Eto. E sad, imat ćemo i na hover, pogledajte. Na hover. Ovdje je u SAS-u to fenomenalno rešeno. Unutar AMG-a stavimo ampersand i dve, tačnije jednom dve tačke, ključna reč hover. I na hover možemo da uradimo nešto. Pa možemo da stavimo transformaciju, da to uvećamo, scale. Da to bude, na primjer, 110%. Možemo da kažemo da se uvećava transition duration za neko vreme. To vreme nek bude, na primjer, 0,7 sekundi. Znači, ta uvećanje da se desi za 0,7 sekundi i da taj border ne bude beli, nego da bude variabla, na primjer, orange. Tako sam stavio na originalu. Ok. I evo ga galerija. U četu. Samo da vidim da li radi, da nisam izbrljao, ne da je Bože nešto. Radi. Ok, super ljudi. Odlični smo. Imamo još footer da napravimo. Footer nam je ovdje ekstremno jednostavan. Baš ekstremno. Kupim ovaj, jel tako, kod i kažem da će to biti footer. Kao što vidite, sve sam komentarisao, želim da mi bude pregledno. Ovdje piše CTA, ovdje piše CTA. Mnogo mi je lakše snalaženje. Ovi komentari su jako bitni pre svega zbog drugih developera, a i za vas kad se posle godinu dve vratite na sajt. Imaćemo dva artikla. To mogu da je napišem ovako. Artikle pa puta dva tab. Ok, u ovom prvom artiklu ću staviti tri glifikona. Znači, to su linkovi prema Facebooku. Znači, u ovom slučaju to će biti i sa klasom fab kao brands, pa fa Facebook crtica square. E sad ovo kupimo na sajtu Font Erson. Font Erson. Font Erson i ukucamo Facebook. Facebook.
za one koji nisu koristili ovu biblioteku, šaljem i evo ga, ja koristim ovo Facebook, Facebook Square na ovom sajtu. I pogledajte, evo ga, i sa klasom FAB kliknete copy to HTML i ovdje ubacite. Znači ovdje nam to treba, CTRLV, evo ga. Sad nam treba još tri takve. Treba mi Instagram. Mogu da uzmem ovu, isto Square, prebacim ovdje a Instagram i šta imamo, još YouTube na primjer. I evo, YouTube, može i YouTube Square, da uzmem sve ovaj da budu u istu maniru. Evo ga. A. I evo ga. Ok. Ovaj drugi artikl. To mi je samo ovaj natpis web kod. Ok. To je najobičniji paragraf. I jedan end copy rezervisan je tako. HTML entities rezervisani karakteri u HTML-u. To nam je ovo zaokruženo slovo C za copyright 2020. Webcon. Mislim, ovo webcon u suštini bi trebalo u A. Ovdje će biti HTTPS, dve tačke, dve kose crte, webcon.rs i ovdje webcon. Webcon.rs. Evo ga HTML-a za footer. Dobro. Da vidimo. Evo, tu je naš footer. Naš footer je nesređen u odnosu na ovaj koji imamo na primjeru. I ćemo to sad lagano da rešimo. Footer. Footer. Što se tiče footera, nemamo puno posla. Stavit ćemo padding. 40 piksela 0. Ne treba nam onako puno paddinga kao na prethodnim sekcijama. Stavit ćemo da sve bude centrirano. Ok. I stavit ćemo da je to background, ona tamno siva, a to nam je variabla gray. Evo, to je tu. Aha, ja nisam integrisao, poslao sam vama, ali nisam sebi integrisao font Epson biblioteku. Font Epson biblioteka se stavlja ovdje. Može ispod, iznad ovog CSS-a, na primjer. Evo ga. I tu je, s tim što mi fali, fali mi jedan link. Facebook, Instagram. Evo ga, nešto nije radio ovaj Square. Desi se to, pošto sa preko CDN-a to prevlačimo. Evo, šaljujem ovaj gornji deo. Kako da integrišete. Znači, sve ovo od body-a pa gore možete kopirati, ko nije. I, ok. Imamo situaciju. Imamo situaciju, hajmo sada da rešimo taj footer dalje. Ja ću da upadnem ovdje u linkove. Upašću u linkove i reći ću da oni budu narandžasti. O range variabla. Ok, stavit ću margin 0 i 20 piksela. Stavit ću, je li tako, da su od gore. Aha, end copy. Ovdje nam se ne vidi taj tekst. Ok, rešit ćemo. Ovo isto na sredini, samo isto sivi tekst pa se ne vidi. Promijenit ćemo to sad. I ovo će nam biti u sredini. Ok, stavit ću font size. Font size, na primjer, da bude 2rem. I na hover stavit ćemo, znači, ne ovako, nego ampersand end
crticu. End hover stavit ćemo da bude color light gray. Mislim da se stavio veliku G. I stavit ću transition da bude variabla transition. Evo ga. Ok, i sad ću da upadnem u ovaj P i da njega rešim. P stavit ću da bude color light gray. Ovde da mi se pojavi, ok, vidite. Light gray. E sad ovde mi se ne sviđa ovaj A. Ok, smanjit ću ovaj P, pa će biti ok. Stavit ću margin top, na primjer 30 piksela, malo da ga odaljim. I stavit ću font size 1rel. I vidimo da li će to rešiti ovu situaciju. Neće, ne sviđa mi se sad, to sam drugačije rešio. Neću staviti ovde A font size 2rel-a, nego ću staviti unutar A I reći ću font size 2rel-a. E, sad je to ok. Sad je sve ok. I to je sve što se tiče CSS-a. Došli smo do responsive. Poslao sam vam i ovaj CSS. Znači, ja ću sad ovo malo da smanjim, da kliknem Inspect Element i da kliknem ovde dugme Responsive Design Mode. I ovde imam već odabran neki mobilni telefon, iPhone 678, evo ga. Može ovi manji, oni su nezgodni za sređivanje. Idemo sada redom da to sredimo. Što se tiče SAS-a, SAS se ne piše kao u CSS-u, responsive na kraju, nego se ide redom. Idemo redom. Znači, gde smo? Container. Ok, ovaj container možemo da stavimo da za mobilne uređaje, znači @media nam je ključna reč, stavit ćemo container za mobilne uređaje za širinu 768 piksela, da taj naš kontejner bude ne 80, nego 90%. Evo, vidite. I to unutar kontejnera. Evo, postaću vam ceo ovaj kontejner. Znači, rešio sam prvo kontejner. Ovo mogu ovako da namestim, da vidimo bukvalno šta radimo. Znači, kontejner sam rešio, njega nemam ovde u headeru, tako da idem sad u header. Ok, šta hoću da smanjim? Hoću da smanjim visinu. Ja mogu da pokupim ovo @media i da upatnem ovde u header. Znači, evo me ovde. Znači, ovde ispod posljednjeg pravila, znači vezano za header, ne za ove unutrašnje elemente, znači nego za ceo header. I šta hoću da smanjim? Hoću da mu smanjim da ne bude 100%, nego na primjer 80 view height. I hajde sačekamo koji sekund da vidimo šta će se desiti. Čekamo da se sam promeni. Evo, 80%. Ok, ima tu sad još par stvari koje bih promenio. Ovde tekst, to mogu čak i ovde da stavim pozadinske slike, tekst align center. To ću imati tamo dole. Text align center. Znači da mi bude ovo nacentrirano. Evo, vidite, nacentrirani su sad ovi naslovi. Znači, dodao sam text align center na pozadinske slike. Znači, ovdje sam i dalje. Pogledajte sad ovaj naslov. On je ogroman. To je ovaj naslov, font size. Znači, pokupim opet ovaj @media i uđem unutar tog naslova. Ovo malo pomerim. I kaže koliko je tu 7 rem, smanjit ćemo to dosta. Naprimjer, da stavimo
3-1. I to je sada ok. Sad je možda malo malo. 3. 4. E sad ovaj tekst mi je možda kao malo veliki. Njega ću sad malo smanjiti. Znači ovdje upadnem u P i smanjim ovdje, na primjer, 1,6. Evo, i sad mi je to već ok. S tim što mogu bukvalno još da smanjim visinu ovog headera, na primjer na 70 view height. Znači igram se sad kako mi srce želi. Ok. Dobro. Idemo dalje. E, sad smo došli do ovoga. Imamo dve ove kolone. Šta je to? To nam je ovaj uvod. Pogledajte. Pokopim ovaj at media i upadnem u taj artikl. I sve što treba da uradim je da njegovu vrednost od 48% stavim na 100%. 0, 0, 100%. Znači želim da na malim uređajima širina tog artikla bude 100%. I to se ne radi. Što ne radi? Zato što nismo na roditelje stavili lex wrap wrap. Znači, no wrap je defaultna vrednost pravila flex wrap. I pogledajte sada. Samo sekund, flex wrap wrap. Evo ga. Trebamo malo vremena da odreaguje. I sad imamo jedan ispod drugog ovog elementa. Šta mi se sad ne sviđa, mi se razmak između ovih naslova. Koji mi je to naslov? Odlazak na časove. Mislim, ja mogu generalno ovdje u bodiju da stavim line height 1,6. Ali to neće rešiti problem. To neće rešiti problem. Ovdje treba još manje line height. Znači, ja ću staviti line height na same naslove. Na primjer, 1. Evo ga. I sad je taj razmak bolji. To se ne vidi na velikim ekranima, ali već na malim ekranima je to ružno i to treba rešiti. E, super. Sad imamo ovu vrednost. To smo rešavali na headeru. Šta je to bilo? To nam je ovo. Font size. Evo ga. Na H1, 4 rem. Ok. Upadamo ovdje u uvod. Ne uvod, nego STA. H2, upadnem ovdje i smanjim da to bude, na primjer, 3 rema. Trebamo samo malo da odreaguje. Evo ga. Ok, i mogu da mu stavim dodatno margin top, na primjer, 20 piksela. Ne sviđa mi se kako je tu priljubljen. I ovaj bih isto malo smanjio. Paragraf, tačnije H4, taj H4 bi smanjio na, na primjer, 1,2 rem. Ok, to mi se sviđa. Ne bih tu ništa menjao. I ovdje bi stavio da ove sličice budu jedna ispod druge. Gde mi je to? To mi je ovdje. Znači, te slike su 48%. Ajde, idem peške, at media, i stavim za sve ekrane maksimalne širine do 768 piksela, da je njihova vrednost 100%. I dok odreaguje SAS, dobijemo sličice u jedno ispod drugog. I evo ga, dobili smo i responsive situaciju kako valja. Veoma lako sa ovim načinom pisanja, znači at media, ubacujemo u svaki pojedinačan
element gdje želimo da radimo sam responsive. Ovo je u stvari način koji je po meni mnogo lakši, jer praktično pratite strukturu HTML-a. Mnogo lakše se snaći. Vi sad znate da je ovaj element footer i da je to tu. Znači, prosto kad pišete, evo, kao što je na primjer ovdje, znači vama je pred očima ovo, ne morate da scrollate gore ili da idete inspect element, ne morate ništa, nego prosto vidite da je širina ove kolone 408, vi želite da na malim uređajima bude 100% i to je to. I evo ga ljudi, lagano, ali sigurno dođe smo i do kraja ove radionice. Da li imate neko pitanje? Slušam. Da ćemo ceo kod moći dobiti? Dobit ćete ga za koji minut? Ću ga podići na Git. A za početak može ovako. Da, moram na Git jer ne možete, ne, ovaj chat ne prima. Nije problem, može na Git. Spori tempo će biti tokom kursa, ovaj, jer nemamo sad vremena toliko da se zadržavamo. Znači sad je pojenta da pohvatate koncept, da vidite kako se to radi. A tokom kursa bude manje ljudi i onda možemo da šerujemo ekran i da radimo sporije. Pojenta je da imate video snimak i da možete da se vratite na te delove koji ne štimaju i da pitate, da se pomažemo, šerujemo ekran i tako dalje. Mislim, ovo je plan ove radionice da bude sat i po vremena, ali smo radili dva jer, eto, da bi stiglo. To je isto tako ideja i na samim radionicama, da budu sat i po, a traju dva. U prvoj grupi, kad je krenulo, radili smo i do 3 sata, ali izbacio sam tu praksu, sad je previše radionica, pa ne možemo tako dugo da produžavamo. Slobo, šta se dešava sa WordPress radionicom, onom o kojoj smo pričali? O kojem? Pa WordPress, ono što je trebalo da počne druga polovina augusta. Ne znam, moramo prvo da završimo ove custom, pa za koji dan ćemo vidjeti. Dobro. Ove, zgužvalo se s termini sad ozbiljno. Ma verujem, znam da si to pričao kad smo radili ovu 15 dana. Što smo Da. Pa da, tu sam ljudi, pitajte. Ima još neko pitanje. Sutra ćemo raditi jedan konkretan projekat, zove se Centar za razvoj. Za manje uređaje ovaj, od 768, ovaj, ćemo to raditi ili je dovoljno samo... Pa ja, možemo da radimo i za manje i za veće, radit ćemo na nekim projektima i za manje, ali generalno sve do 768 piksela je pogođeno ovim pravilom. Ako uradite zdrav HTML, vi nećete morati, kao što i ja i svi koji krenu na početku, pa moraju da imaju milion prelomnih tačaka. Praktično, sada više nema onih uređaja ko nekad malih telefona, mislim ima ih, ali praktično nije toliko naglasak na njima. Uglavnom su sad ovi Androidi i iPhone-i koji su 5, 6, 7 inča ekran i onda je to sad već lakše. Nije toliko ovaj naporan responsiv, dok su bili još sitniji telefoni, to je bilo mincanje. Sada praktično ako imate zdravu strukturu sa ovim jednim pravilom, gađate 95% stvari. E sad, naravno, to sad zavisi od dizajna i od ovaj različitih zahteva klijenta i dizajnera. Šta treba da uradite kao frontender? Vi u stvari treba da ispunite ovaj neki uslov. Neko vam postavi sliku i vi kao sada. Znači, mi smo postavili ovu sliku i kodirali smo da dobijemo taj isti dizajn. A to vam je praktično ista varijanta i ovaj kada radite za klijenta. I u tom smislu ovaj taj neki pristup. Eto, ovo smo napravili danas za 2 sata. Napravili brže bi i brže, ali ono dok smo podesili, instalirali, veoma sam zadovoljan. Nije bilo toliko problema. Obično bude i više problema sa ovom instalacijom. Sasvim smo bili dobri danas. Imate još neko pitanje?
Slobo, imam ja pitanje jedno. Reci mi, pošto sam ja ovdje dva dana, ja ću biti danas i sutra ovdje, ovi ljudi vjerojatno nastavljaju 30 dana, reci mi snimak ove radionice, hoće li biti? Biće, biće svakako. Znači moći ja da ga skinem? Da, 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 da. Biće vjerojatno na YouTube. Aha, ekstra, super. Ovaj, e sad vidjet ćemo kako izgleda početak snimka, jer mi nestalo struje ono na sekundi. Ako je sve ok, ići će na YouTube. Ako je neki raspad sistema, neće. Ali u svakom slučaju, mislim da dobit ćete snimak. Svi koji ste bili na ovoj radionici. Pa mislim da će biti ok za YouTube. Taj početak... Lobo, imaš jedno pitanje ako može. Može, može. Vezano za ovu radionicu 30 dana, je li to počinje baš od samog početka HTML-a ili je već malo naprednije? Kako ide to? Pa počinje od laganih projekata za one koji ne znaju HTML i CSS, tačnije slabije znaju, onda pravimo eventualno dve dodatne radionice zarad tih hvatanja nekih, na primjer, osnovnih stvari koje neko ne zna. A imamo i snimljene već neke tutoriale vezano za Flex. Znači, u svakom slučaju dobijete još jedan nekoliko sati dodatnog materijala vezano za HTML i CSS. E sad, bilo bi idealno da imate neko predznanje. Znači, to je ok. Idemo lagano. Ovaj nije baš toliko, mislim, jednostavan je projekat, ali s obzirom da je SAS, malo je komplikovanije. Ovo dolazi na kraju. Znači, ja sam uglavnom obično radio lagane radionice za zagrevanje, pošto smo to već radili i sad smo krenuli, ajde da kažemo, od težeg, pa ćemo ka lakše. Znači, ovo je praktična demonstracija nečega što će se raditi, povezano još sa PHP-om. Tako da, može da se prati. Slušam. Reci, slušam. A ne, spomenuo si PHP, će biti ubačen nešto od PHP. Da, zadnjih 5 projekata se radi sa nekim minimalnim PHP-om, u smislu da se radi preko lokalnog servera i odvajamo header i footer u posebne fajlove i sa include funkcijom u PHP-u povezujemo. Mislim, lagani, baš lagani PHP. Da, dobro. Hvala. Što bi rekli, ne može laganiji. Ali to je neka osnova da razumete kako se rasparčavaju page template i koje kasnije na isti način se radi u WordPressu, a i samim tim da vidite kako radi lokalni server, što je isto negde realnost kao frontendera, da ćete raditi na lokalu, na lokalnom serveru, jer će posle toga ili biti odmah neki PHP ili sad već da li neki WordPress. U svakom slučaju da znate kako se koristi, kako se radi na lokalnom serveru i radit ćemo podizanje na hosting live. I zajedno i vi posebno. Tako da, to je to. Ima još neko pitanje? Slušam. Dobro. Imam ja jedno pitanje. Na kursu 30 dana kodiranje ćemo dobijati, jel tako, i snimke radionica i kodove, jel tako? Da. Dobijate na GitHubu kodove i dobijate na Slacku radionicu. Evo, da vidite. Evo, ovo je sad radionica neka. Evo ga snimak. Možete da gledate ovde. Ali preporuka je da se skine. Pošto ima nas jako puno sad na Slacku. Ima jako puno radionica. I onda samo da povećam. Posljednjih 5 gigabajta su aktivni snimci. Znači, skidate redovno, vidite, tu ima i kod i tako. U svakom slučaju dobijete i snimke sljedeće jutro. I na GitHubu, ili tako, dobijete kod. Na GitHubu dobijete kod i to je to. Super, hvala. Ništa, ima još neko pitanje? Ok, ako nema, vidimo se sutra, dobijete u toku jutra, tačnije on odmah ujutru, invite i sutra ćemo započeti jedan sajt za stvarnog klijenta.
koji će kasnije ići i u temu, tako da ćete moći negde i da stavite u svoj portfolio da ste to radili. Eto. Ništa, pozdravljam vas. Laka vam noć. Vidimo se sutra. Pozdrav. Ćao. Ćao. Ćao.